Prije svega, velika nam je čast za vas da igramo protiv takve ekipe poput Rosijanke. Austrija nas stvarno očekuje jako teška utakmica. Očekivanja su, naravno, mislim, ono, realno ne možemo očekivati nešto sad spektakularno, ali jednostavno ćemo mi pružiti dobru borbu, dobru igru, dobro zalaganje i nadam se da rezultat neće izostati na kraju. Atmosfera je stvarno dobra i igračice su pozitivne. Mi nekako pozitivno razmišljamo. Težak je protiv, svi mi to znamo da su one puno kvalitetnije od nas, ali lopta je okrugla, što ne mora da znači da mi nećemo ih pobijediti, da mi nećemo izvući neki dobar rezultat. Ja se nadam dobroj igri i nadam se da će doći i dobar rezultat.